ljudi, danas Dijana pravi burek, onaj što smo obećali. Ajde, sine, daj mami jednu gumicu. Sad onaj... Al nju obavezno, dobro za mene manje više, nju obavezno trebamo šišat. Zdravo! Pa naručit ćemo ih. Ljubi mama. E, hoće li bi se sjeckani mis? Pa vala, ja mislim to mljeveno, a može i sa sjeckani. Pa jesi pripremila sjeckani, jesi odletla? Ima. Ozbiljno? Boga. Joj, ne molim te. Ostane to, možeš pašti napun. Što će lići to, vaj? Sam punio se. Riža mis, puni se. Dobro ti. Na što ličim? Dobro. Ovo, imam ja što sam tebe ostala, evo ovo, da vam ne sjeckam sad, znači... Sjeckam sad, ja moram jednu bananu poznati. Tek sam s posla došao. Uj, bilo je dobro, mada još jedna pozitivna korona, sad imamo 3 pacijenta. Tako da se izolovali. Jedan čitav dio odjela. To uveć ovo. S njim vratima. Ajde, vidiš. Hoćemo sve, hoćemo nešto. Samo ga napuniti. Nešto danas... Hasta! Smotana malo, ja. Ja ne vidim se možda. Ma vidim se, osa. Jel nisam kumima šiš s ovim repom? Pa. Šta mi se dobro? Da ne ložem. Mi dobro. Otkud će ona nam pade? Pa mima šiš je jedino čupala ovako oko ja. Opet sam prala kosu. Svaki dan moram je prat. A bila je čista, mogla sam sam sve zatrep. Ali... Mogla još danas? Pa trebam odgoditi 2 dana. Jedan dan ako imam pušteno, drugi dan svežem i čao. Treći dan prat. Ovo, ovako iščupa se žive, svaki dan perfeniraj. Mislim, počupa kosu. Šta kažeš, šta je muško? Aj, na lijepo je bilo. Bilo mi je lijepo. Jel došao, šta je bilo za kontrol jajna iz engleskog? Nisam ništa dobila. Jel pregledala? Pa jesi imala i danas engleski? Pa ništa vam nije rekla, jel? Vjeriš se, čeka. Pa moram se djela da mi čuje. Ka, radila je. Iz matematike puno zadataka radila. Gotov je to nauč. Ima još ono sa 7 i sa 8. Naprimjer, 7 puta 7, 7 puta 8. Ono sve što je do sad radila, one brojeve skontala i da se samo mijenja. Hvala Bogu. I čak sljedeća sad stranca ju počinje sa dijeljenjem. A što djeca inače rade njih na mrazu? A kaže ona, čak neki rade još sa plus i minus, kaže. Ozbiljno? Boga mi. Je, Lajna? Ja mislila vjetar puše. Boga mi. Sa plus i minus te curce neke rade. Joana samo. Jutro sam je izvela. Tu ispred sačkala joj svoje neke curce. Kuri ova jedna mala na njemački, kaže, jel tu Ajna živi, reko ja? A gdje ti, reko, živiš? Ona mene objašnjava dole. A malo? A mali je danas, ja nisam jučer ni vidjela kad sam jučer išla po njeg da je bilo na onoj tabli. Znaš, od grupa, ono, u obdaništu, pisalo je... Ljubnama, pisalo je na njihovoj tabu da im je danas taj. Pazi, da će te lako, moraš nekako... Nije veze, tu maskiranje. Danas to bilo, ide jedan mali nacrt u brkove, sam u sebe, sam nešto da... Nemo, i danas opet ja vidjela.
Hoćemo tebi zastrano nastav rekao. Ona ima volju da ima i on meni govori. Ne bi ja išao peta. Ne ideš u školu, šta? Nemam kostima, ovo je stučnjaca rekao možete doći ako želite. Pa što ne ideš ti, da možda bude zabava? Nemam kostima. Ne, su na škola sutra. Ti moraš u školu. Nego ona rekla se može u kostimu doći, a normalno će škola se odvijati. Ali nemam kostima. Bez obzira, sinu, u kostimu se može doći, a nije moranje. Moranje ići u školu. Ti moraš ići u školu, ajde. Nije to karneval sutra. Škola je sutra, sine, petak. Biće puno djece koji danas igra na ovom obdaništu koji nisu ništa. Nema kostimu su, sine, cirkus. Ja sam gledao na online šta ima da se kupi. Da budeš ko... Basta, ako si da se zna iščitak, no. Jer... On je meni rekao, bilo je neko dijete, Spider-Man, a on, ne znam šta je meni rekao, da će on, ima, kažu, TEDx, kad je on mogu vidjeti. Ima. Ne, u TEDx, Hagebalma. Ja, rekao mi je. Vidiš, imam Hagebalma. Ima, kaže, kostima. Imaju kostima. Sad da ja uzmem neku... Kako probat kostim uopšte? Ne imaš ni svašta. Pa ne imaš šta, ha? Znaš da im ne poši svašta. A ne mora to biti, ja sam njom u Bosni, u obdaništu. Nerva mi dala ko za vještica, onaj, samo šaširć. Pa otiđem, ima pletenca stavlja. Ne mora biti sad tu dole ništa. Pa ja, šešir i pletenica. Možda ti donijetiš, ha? Možda bude nešto zabavno, ti ići sa vama. Ja znam nju, bit će nema sa promaći. A u njeg je to prošlo, šta ćemo? To je danas u njih bila. Imam ja na mobitelu šta je pisalo danas, nisam mogla naći. Sam da vidim. Evo vidiš. Pa ja, Fasching by the Kinder. To ono što je kundro uzemontao. Nisam ja vidjela, možda bi... Ništa, samo da ima i zajednički ručak. Prštak. To je danas bilo. Šta je za ponedjeljak? Pa je ponedjeljak i neki roze monta. Imaće isto nešto. Jelo neko ponedjeljak. Evo, luk. Čekaj. A ide to u školu ponedjeljacine. U školu ima ovako neki kafej. Za djecu da jedu, koji imaju... Uplaćaju. Ne, školu koji ima, kak se opet kaže? Betrojong. Ja, Betrojong. Koja djeca imaju... Ostanu ne duže u školu. Posle vas ostanu u školu, jel da? Ja neki. Danas malo bilo u Betrojong. Skoro sad djeca odšla kupiš. Kako si imala od predmeta danas? Matematiku, engleski? Muziku. Smijete li pjevat na muziku? Ne smijemo mi pjevat. Zbog korone, jel? Znaš da je zabrava djece pjevaj na muzičku zbog korone. Ozbiljno. Ja! Ana pjeva i učite kaže ne smije. Ja, pa zbog korone za... Zar? Što? Danas mi reće kolegica Švanca, kaže, djeco, ne smiju na muzičkom pjevati. Ne mogu da vjerujem. Onaj. Nisam izvao. Što? Glupa. Glupa si. Na cijepu. Od 7. marta djeca ne mora imat maske. Vas? A ona, ne mora, od 7. Znači, sad uskora... Aj, je to puno. Nećeš morat nosat masku. Morat će biti testirana i dalje, ali neš morat masku. A oni koji su vakcinisana, ej, vakcinisana djeca moraju se. Djeca koja su vakcinisana ne moraju se ni testirati sedmi. Bože, svašta. Još mi se vakcinisa u svi djeca. Ovona škola je future school. Imaš sve svoje. Ko je ovo? Ona moja. Što, kako su sve svoje? Imaš papu. U školu.
lijepo joj kaže kakva mi je. Onda, kaže, ostavila sam u neku, ima svoj ormarić, ostavila tu sad sve predmete. Ovako nešto plakač. Zelenu. Isto u onim američkim školama, kad ono kvažu iz učinu, pa to plakariće otvaraju, znaš ono, na filmu. Ne, ne to. Ali znam, govorim ti, nešto slično to. Nešto. Ide i su, o, čume su, ulje. Ulje mora malo, znaš kako se bolje razvati. Danas smo onaj plakat radili. Ovako najveći list je od... od stvarno. Ima ova jedna učiteljica iz engleskog i ona govori sad ovom jednom dježaku. Imaš od sestri, on govori nema. Imaš od brata, nema, nema. Imam čučilu. Čičila je jedna životinja ko hamster, ali drugačije. Ovo baba rukice, kako izgleda ta čičila? Eto, debelo još, slatko. Aj joj, biliki tu imala. Da, nije ko hamster. To nešto trči po onom trku. Ne, nije, to je hamster, nije to. To je baco. Nešto drugo. Daj mi naziv čičila. A sine, ja mislim da je to, da tako zovu one male cukice. Ne. To je čivao. Ovo ti je činčila. Kako vola, evo. Da ne vidi. A dobro, jeste no neka. Isto zec. Isto zec si. Ima ta dječa, kako će, vidiš, ima svake boje. Veliki su. Ima jedan baš veliki. Želim jedan veliku. Da nam voće pojde. Ja bi ovako. Kao kuć. Kućni ljubimac, kaže. Koliko ti staviš brašna vjera od prilike sad za jednu bitu? Pa pošto ja onaj, nekad stavim pola ove kestice, to je znači pola kile, ili nekad malo manje. Eto, uglavnom možda pola kile. Kad hoćeš masno, zamasi žulje. Da mi ne bude debela, da mi nema puno ni ćoškova jer mi je mali sto. Mislim, dovoljno mi je ovako. Dobro, sad sam baš manju. Ne treba mi. Uj, babo! Mislim, krevet je najljepši. Ima, ja tamo nešto razvuče. Koji? Ona sjeckalca mi pukla. Koja? Ona što sam imala. Šta? Ona ima što? Pošla je mrk u stanu. U zonu? Ja, ja. Nije zonu. A kad budem sad sjeckalca, ovo ću struniti. Ona ti mi... Ima jedno vreve ona što se vuče. Ko motorka. Sad će ona kucati. Sad viš mi treba otići vazne pomoći. Tamo vage. Se ne ide zato što se onda se obžara da. Sad će ona kucati. Sad će ona. Čekaj, ne. Koliko su žara? Ajde, ja. 10 eura je jedna, a meni dvije trebaju. A bile su boga mi u Lidlu, znale su biti ono gdje i cvijeće napor po 5 eura. Možda, pa možda i sad ima. Ićemo se sad cvijeće. Priprima. Još malo to pomoći. Što sam vidjela u Aldijevom katalogu cvijeća i svidjela što sam poslala. 6 eura. Gdje sam poslala, ti si me nešto stala. Eto tu. Vidite sam piletinu da si slikala. Cvijeće za ovak uhodnje. E, ukrasno. Pa pa. Pravo cvijeće. Vlasnica. Pa pa. 6 eura. Pravo ili krasno? Pravo. Baba! A što brzo osuviš se? Nije bolan, kako u vazicama boli. Baba, znaš Berin? Ona ima životinu jednu. Koju? Kako se zove? Sad, squirrel.
su nervirani kad ti ljudiš. Znaš, djevericu ima. Ozbiljno. Pa njih ne možeš upat kad pobjegnu. Vi ste imali ribice. Ja, sjeć, aum. Aum, umraza. Ne znamo gdje čuva. Ne znam. Upotrebljava, ne znamo. Smo mi zvali ribu, evo ima, jesu imali ribu? Gosti sad tu na nulu vrata. Fikret i Himzo su bili. Još je val kupi mi... Poginu se. Ja znam da šta bi ona najviše volila da ima. Cukru. Kad bude imala svoj stan, mac, nek sebi kupi. Perzijsku, kak se zove? Ja bi imala macu, cuku, činčilu. Sad se nafurala na činčilu. Gdje se kupuju životinje? Ono papagaja. Ko će ti ga čuvat, sine, kad odem u gost? Četiri. Ili na more, ko će ti ga čuvat? Pa ne, ću ga. Znam ko će. Nataš. Zato moram je gladit godinu da bi mi čuvala. Činčil. 7 dana. Činčila, činčila. I spinanje činčila. Sino, hodi vam, otkud babi u krilu. Dođi. Što su napravili? Što je to? Kaj se? Znaš šta trebaš napraviti? Žuti i crveni karton. Vas? Da mami daješ. Vas? Žuti. Na. Najlakše i mami. Pa, žuti. Kad prekršiš ponovo... Najlakše i mami. No nije dobro. Da. Možda mi je ružno, trebala sam pustiti kosu. Nije. Ja sam čekao kada šupati. Ja sam kupila onu velike kubjeđe da sam nema. Sigurno sam... Sam zapisao se. Baba, kako nisam znala? Znaš kako? Skrivena. Si siguran da nešto ima. Činčina. Šta sad? Ja. Sad moram omaknuti se odavde. Sad morate se maknuti. Čekaj da sad stavim sebe. Deportovat se. Maknuti. Ide Vegeta. Vegetinca. Ja. Dobro ste čuli. Dobro ste čuli, sjecka na mesa, da. Ajde, najviše budete. Joj, Bogam, ćeš je skinuti od osoba. Neću, Bogam, nemoj se kletu. Što vam li ćeš konji, ne moraš ponov gore. Ujdi, stavi bibera slobodno. Dosta, jaš ćemo i mi, neć samo ti. Pa voli te ili, voli ja i. Kaži, ja. Ne bih se dališ. To je moj dijeta, da voli. Samo malo dignite ruke, ništa. Hajde, Ermine, bureka! Da su bliže, Boga, ne naupadne tako kad šta pravim. Veće, komuša li se udaraj svaki dan. Jo, ja sam vidjela nešto da probam, da mi ne prlja, pošto kad god... Nemoj stak kominova! Neću više! Snimam, MC, gladan sam! Ovako sad, pošto teško je čaršafova da pucat, nemaš ženi to unako u nas kroz pruza ga pucat. I da tršiš papir? Nije ba, nego kad kupimo prije u vreći brašno, uvijek kad je pretkrana vreća, okružiš onaj papir i papir stavljaš i na njeg. Lakše ti je se. Zato sad može ovdje. Onda lakše mi je papir, čašak da mi ostane čist. Jaja. Mogla se samo papir uzeti. Kupovaj ste više papira. Pa neće ovaj papir može biti sanje želje. Skuka pita, nek tepsi. Ne kupaj se svaki put tako od vreće kad osjećaš, svaki put imaš papir. Otkini dvosnicu, ono, dizajnine sveske. Uj, skupo. Easy. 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 Kokabilin. Uj, ovako.
se grbi tu. To što Kabi reklame sad snima. Ej. Ja! Ne progovori čovjek, eno, a palec već. Znači tu sa reklamom, nitim što ne mora biti. Znaš, kad smo gledali onu veliku Boss reklamu da je on bio broj. Pa sa Boss popisao je broj. I samo što piše Boss, on je isto bio. To si ne dobra marka, znaš, odjeće i sve. Trebamo i biti. Šta ja imam od Bossa parfem? Jesi moj Boss parfem. Nisam nikad ništa od njih imao. Dobro, možda to bio. A vidjela se to se odijela, odijela reklamira. Ma ja, samo nešto dijelo. Nisam ništa, nego sam bila pošla sad staviti na... I mora li to odstojat? Da. Mora malo. Ulje se stavi. Znači, EPP da. E, može nam Imran ono, da baciš ga ko reklam, kad on nešto, slavno reklamu napraviš od Imran. Što od Imran? Sam da operem ruke. Pa eto, ma, imaš. Ima ide. Što će raditi Imran? On je neki najkvaba pucu neku tvoju majicu. Koje reklame? Ono, pauza. Počneš? Počinjeno. Sam čekala da dođeš da popijemo kafu. Hajmo malo reklamu, brate. Ovo je papire za pored završi, brate. Imao mi šut. Kako je sad? Trebaš i ti jednom. Jednom ću ti zakuhati, razvač. Kažem Filipin, kada stavljam prijevno engleski jezik, titlove, znaš. E, reka... Traje objada obrada videa, 2, 3, mogu ja onda? Onda se ne bija, šta ja znam? Koga bi da ikona čitaš na priča? Ja! Begi, gdje ona ubaciš bi... Bi, me prevedem! Sačka si me, šta hoćiš? Nemoj dirat, ba nisi ruke. Gdje se o njoj priča, ne prevedem. Koji ti misli nešto, ma boli te, ti znaš. U školi, u životu, uvijek će se naći neko, sad možda u školi, uvijek će se naći neko ko će reći buu, vidi, ti. Pa ja, ali ti to uopšte ne treba da gledaš. I ti si osjetljiva. Ti ne treba da se uopšte okrećeš na to. Sad ove drugarice i sve, hvala Bogu, pa je sve super. Danas je došla sva sretna. Sam reci, jes, tako i... Jer prvo moraš znat koliko ti vrijediš. A niko... Da te ne može niko uvrijedi drugi. A ti nikog ne smiješ uvrijediti. Šta te briga? Svako za se skuplja poen. Tamo svoje greške mu zapisuje. Ako meni neko kaže neko nešto što nije dobro, ja mu odmah kažem. Pa...
imam i onog sira, mogla sam ovaj sir mecoju. Sve ovako naupadne. A ti dostaviš meso malo krupnije. Malo je ovo meso. Mogla sam i naslanjak. Ja sam danas gledala, Ajnić, ja sam danas gledala onaj, na internetu, čini mi se na Instagramu, curca razvlači pitu i ispekla je i bejam sjede da jede. Sama sve napravila. Čašu jogurta, sebi nasuj, ima šamicu na glavi. Jo, velika mala. Pa ko ti? Prime sine, nam počneš pravi pit. Pa jest vrijeme, samo će joj mama jednom zakuhat. Baba, znaš zašto sam bila toliko sretna kad sam došla kući? Zato što sam bila opuštena u školu. Jes prica na djecu? Ne, nego kad je bila muzika. A opslate muzika, koju slušate muziku? Ovako čte, ja neku... Klasičnu, klavijer tu. Ne, na radio neku. Ja. Pa nešto od... od Šlemana. Ono koja ona priča. Aha. Pa sad... ima i engleski u tvoj. Ne baš neko, a do kraja, samo... kad je kraj. Ne vidiš ti, ne Pa onda... mi smo igrali jednu igricu ovako, čterca pusti musku i mi igramo i kad presta muska nema, ono stane, ne igra. Ako pomirimo se, onda... izašto. Ja sam se opustila ovako, sad kad sam se uzela ruke i igrala. Već trepuši negdje na starku. Ski na očare. Je ovo trepuši ili su tako? Trepuši. Što ovo? Ovaj, Nana napravi najveću na podu. Ona stvarno može biti velika, ona tepsija ti izađe. Ali nama je ovo dovoljno i ovo nekad nam ostane. Nekad mi baba, nekad kad se mi prljave naoče, nekad mi se ovako linija, pa ono izgleda da su mi kukle. Oj, on zove, Ajdine, ti moraš. Jeeo. Hajde. Ja sjesto. Šta? Ništa. Eto me, sine. Eko sad ja se. Šta ima? Šta ima? Hi guys! Hi guys! Ti bi gotova, Dijana, ruč meć, enda. Uvam se našto bila čula, a možda nije ništa. Evo sad ću ja za minutu. Ote! Brzo idem i gotovo. Brzo, nema tu šta. Ja nekad sad zakuham i sirnicu i burek, napravim dva bleja pite i čao da radim. Najlakše je kad se pita napravi na pod. Prije kad ona napravi pit, onda mi si igramo ono ko to je lava i ne možemo stati na to. Šta ću sa te druge očistati? Sve će se jasno. Ti sutra odmaraš, Ajdine. Dobro, ja sam zaboravio za to. Ja sam navikao ovaj tempo da dođem tamo za kompjuter i jedem. Sutra vala stalo, ja moraš odvesti. I opet baba! Malo pomastim, čekaj. Čekaj, ne znam, to se vidi. Čekaj. Pa vidi se to svuda. I ovaj stani mi ovo tu na klupicu. Pazne moj nagit. Eto me igrane! Baba, čekaj, eto, sad samo... Ne treba njoj dugo ni da se peče. Baba! Ne treba. Koliko se odmah daš? Jedan dan, sine. A ja moraš opet na kompjuter? Moram kasno. Stavit ću na 200 polako.
Ja moram sad čaj. Hajde, to je to, čao. Čao. Kad se ispeče, kad bude zaljevala malo, evo. Pa hajde, možeš što. Možeš još malo snim kad bude peča, rumena. Dobro. Rumena. Pođu zatvorit. Hajde. Hajde. Eto me. Hihihi. Da ne zalijepi trepavice. E, pošto mi ne volimo zalit, mi ćemo samo ovako. Malo. To je to. Može se zaliti onaj, mene bi mati rekla, zali to sad. Ona ne voli, nema je ništa brže nego kad mi volimo hrskavije. Ja, a mi volim kad je hrskavo, a unutra još ono mehko ako mjesto. Ona sam vjeruje, zalije i ne je naprije, kaže ona, hoću ovako da mrdnem u onda ona sleti. Ne trebate salata uz njeg, jel? Ma ništa, neću. Hoću da ga osjetim. Samo njegov ukus uz. Kako je mjesa mlada kupila je ti? Dobar ga žena. Može malo krema kako voli, ne voliš ti kremak sa mes. Ništa s burekom neću. Eto. Ajda! Ajde, moća ona. Bude dobar i sa onim jufkama, znaš kad na, ono napravim? Ja. Gotovi, mi su tu iz pekare. Jel te voda ide na usta? Pa moram ja prvu kafu završiti. Tamo nek se malo vodi. Imrana. Da vidim da će on. A natjeraj ga. Mi ima sad on stolice. Ima tam sto, brate, i dva stola sa stolicama. Ne, ćemo ovdje jesu. Ne možemo namisliti. Tamo ćemo jesu. Ti idi tam, djeca će uda, oni vole ulite. Eto. Ja ne znam puno. A ne mogu, moram probat. Ma kako će biti? A? Ma dobro, mora biti dobro. Mora biti dobro, ali ne smijem ja puno jesta. To je to, vidimo se ljudi. Ne možemo, šta ćemo, ne možemo čitav dan s njim. A najbolje su reakcije kad se jede. Ej, ali ćemo još ići? Pa ići ćemo. Hajde, čao. Hajde.